A ovaj lim što je stavljen? E pa mora nešto, zato što treba da se stavi ili mreža koju nismo u situaciji baš ili lim. Da to, znaš kad se troni malo cement ili bilo kako, zbog kiše, zbog vetra i zbog snega, svega, s tim što da bi bilo malo, kako da ti kažem, da ne odbija svetlost toliko puno, da. Onda ćemo da prefarbamo to jednom adekvatnom bojom u poput drveta, da. Pa da ublažimo taj malo neprijatan vizualni efekt. Jo, što je lepo. Evo tu ima kućica gore. Ali definitivno mi kućice i one kaže da su pune. Ne, ali ja imam utisak da su pola skinuli. E pola jesu. Ovo kao što nam je stavljeno. Thank you.